dodamo malo muzike, poštovani gledalci. Dobar dan. Evo nas u Skadarli, kultnoj četvrti grada Beograda. I kažu ljudi, upo noći, upo dana, u Skadarli uvek Ljiljana. Dobar dan, Ljiljo. Dobro jutro. O, dobro jutro, tebi jutro. Dobro jutro, naravno. I ovde kad se sretnu prijatelji ovako kao mi jutros, obično se pita, jeste li noćašnji ili ste jutrašnji? Ja sam jutrašnja, ti si izgleda noćašnja. Ja sam noćašnja. Jel tako? Malo dremnula, pa došla da se pridružim. Da, sinoć je bilo sjajno u Skadarli, toliko ljudi, toliko turista, toliko divnih ljudi u Skadarli, veselih. Tako će biti i danas, najavljuje. Evo i nebo, lep dan. A možda bi bilo zgodno da počnemo sa nekim stihovima. Nekako Skadarli je pesnička četvrt. Skadarli je pesnička četvrt i uvek je ovde pesma. Jedna od lepih kaže ovako. Kada pođeš Skadarlijom, na sve strane pesme poj, al te srce uvek vuče u kafane ove oj. Kažu stihovi ovako, zovem se Skadarli ili Skadarska ulica. Ja nisam ni bulevar, ni avenija, ni magistrala. Ja sam običan strmi krivudavi i loši kaldrmi sa nisokak usred Beograda. Ali to je bilo sve što bi redilo reći o meni, da nema moje duge povesti. Da nema mojih trošnih krovova, rasklimatanih stolica i rasporenog jandeka. I zabave, i pesme. I pesme, koje se uvek kori Skadarlijom. Da li ja dobro vidim, jer me oči varaju, da je ovo Neda. Neka dama tu. Ovo je Neda ukraden, da znaš. Neda. Lepa Neda. Lepa Neda, dobrodošla. Dobro jutro, bolje te našla. Pa otkud ti ovako rano u Skadarli? Pa ja je to šetala ulicama našeg grada. Ti si noćašnja, jel? Šetala i gledam, vidi Žika ovde. Rekao, čekaj da otpevamo mi nešto, pošto imamo nešto mnogo lepo. A tu su i tamburaši, a imamo jednu divnu pesmu. Jeste, tu su Novosađeni naši. Divni tamburaši Koleta. Imamo jednu mnogo lepu pesmu. O kaldrmi. Baš kaldrma se zove. Ajde, ajde da čujemo. Bravo, Nedo. I koliko su to štikle? 10 cm, a? Vidi, o svemu me pitaj, samo ne o šetnji sa štiklama po kaldrmi. Dakle, to je za žene smrt. Ali ova fantastična kaldrma i svaka dama ovde isproba svoj stil hodanja. Žiko, dođeš mi jedne cipele, znaš, posle ove emisije. Odlično. Ali da ti kažem, sledeće godine će ova kaldrma biti zgodnija. Za žene, onako za štikle, da gazimo štiklicama. Evo je razloga. Počela je rekonstrukcija Skadarske ulice i s ove donje strane već su radovi, a tamo je i gradski menadžer Goran Vesić, pa da ga priupitamo šta će se sve raditi i kad će biti gotovo. Skadarli je možda nešto najvrednije što imamo u Beogradu. Nema stranog turiste koji ne poseti Kalemegdan, hram Svetog Save i Skadarli. Tako da Skadarlija mora da ostane ono što jeste. Naime, mi smo već do juna meseca renovirali jednu česmu u gornjem delu Skadarlije. To je česma koja je tu napravljena još kada je Skadarlija renovirana 1966. godine po projektu Ivana Bogunovića. A onda smo u dogovoru sa ugostiteljima odlučili da ovaj donji deo Skadarlije u okviru koga menjamo kompletnu vodovodnu i kanalizacionu mrežu, da zaista je stara i više ne može da izdrži i ovaj broj restorana i tako dalje. I naravno dopunjamo kaldrmom ono što je nestalo, što je vremenom uništeno i tako dalje. Dogovorili smo se da počnemo da radimo 1. oktobra i počeli smo da radimo tačno 1. oktobra. Do 1. decembra ćemo završiti ovaj deo Gospodar Jevremove ulice, a onda ćemo napraviti pauzu kako bi tokom novogodišnjeg praznika ovde ima dosta turista i onda ćemo sa prvim danima proleća nastaviti da radimo gore do Simine ulice i posle do bulevara Despota Stefana, tako da će Skadarlija biti potpuno obnovljena i zaista biće sređena ta kaldrma koja je dobra i koja je zaštita za Skadarlije, ali je delimično i uništena bila tokom svih ovih godina. Inače, ovde sredinom Skadarlije, sredinom 19. veka je tekao potok. Inače, zvala se Cigansko sokače. Ona je dobila ime Skadarska ulica 1872. godine i tada su počeli da se otvaraju prve kafane. Pa sad tu ima kafane koji danas postoje, kao što Tri šešira i Dva jelena, ali recimo Vuk Karadžić, pa Zlatni bokal, pa Bum Keller. Pa to su sve kafane koje su bile, kako da kažem, u ono vreme život Beograda. Na kraju Skadarlije je živio Đura Jakšić. Tu je bilo ne samo Bojemović, pesnika koji su radili. Recimo,
postala je kafana koja zove Pašunin bulevar i to je bio recimo prvi music hall u Beogradu početkom 20. veka, ali 1908. u toj kafani su održavale operske predstave. Znači, prve operske predstave u Beogradu su održavale u Skadarni. Inače, Skadarni je obnovljena 1966. godine, tada je ona dobila sadašnji izgled, a 70. godina prošlog veka je se pobratimila sa Montmartrom u Parizu. To takođe malo ljudi zna i nedavno smo dogovorili da sada svake godine imamo dane Montmartra u Skadarli i da sledeće godine imamo dane Skadarlije u Montmartru. Nema važnih gosti u Beograda u poslednjih, recimo, 50. godina koji nisu bili u Skadarli. U Skadarli je bila, znači, kraljica Elizabeta, bio španski kralj Juan Carlos, bila je Margaret Thatcher, zatim Willy Brandt, pa nedavno Joseph Biden. Znači, zaista Skadarli je nešto što treba se ponosimo. Ja mislim da kasnije, kada budemo završili ovo renoviranje Skadarlije, mi moramo se pozabavimo time da unificiramo ponudu Skadarlije, da ovde mogu da budu samo restorani sa etno muzikom, odnosno sa akustičnom muzikom i da na taj način da propišemo i kako mogu da izgledaju stolovi, da malo dodatno uradimo Skadarliju kako bi zaista Skadarlija bilo ono što treba, to da predstavlja srpsku, tradicionalnu, ono staru gradsku ulicu koja podseća na 19. vek. Kada ne znaš, druže, gde bi mogo poći, ti se onda seti Skadarlijskih noći. Vesela se pesma ori, svaka pa na žaru gori, kad se pesma pije, dajte da se pije. Vesela se pesma ori, svaka pa na žaru gori, dok se pesma vije, dajte da se pije. La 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 la. Molim jedan veliki aplauz za našu Daru Ružić. Dobrodošla, Daro. Bolje vas našla. Vi ste iz ovih estradnih voda odavno izašli, kažu, zbog ljubavi. To sam pročitao u jednom časopisu koji se zove Super Senior i da ste vi zvezda ovog časopisa prvog broja. To je lepo. Velika mi je čast i vrlo sam srećna što je tako. Vreme kako prolazi, čovek se zaboravlja, pa se onda opet ponovo pojavi. Evo, ja sam se pojavila ponovo. Pravo iz časopisa u Skadarli, ali čuo sam da se vi u poslednje vreme bavite misterijama sveta, da pišete knjige. Ovde je jedna, Dara Ružić, Misterije sveta, pitanja i kosmički odgovori. Jeste, šta je to? Jeste. Pa, znači, to su odgovori koji nisu uobičajeni, ali došli su tu tako iznenada. Ja sam onda sela i napisala ovu knjigu. Inače, me ta tema večito okupira. Ja sam uvek razmišljala o svemu, o kosmosu. Eto, znači, nešto drugčije. Nisu to ljubavni romani, ali meni vrlo drage teme. Da. Teme i zanimljive detalje. I preporučujem tekst u Super Senioru od Dari Ružić, ali i još neke zanimljive tekstove o kojima će pričati urednica ovog časopisa, dr. Snežana Šantić iz Udruženja penzionera Stari grad. Dobrodošli, Snežana. Bolje vas našla. I evo ovde zaista dosta zanimljivih priča i kažu da je prvi broj mora da bude tako top broj da bi privukao. Pa ja se nadam i vidim da su naši čitaoci vrlo zadovoljni, a pre svega to je jedan topao časopis gde hoćemo da pokažemo da svako životno doba ima svoju lepotu i odlaskom u penziju ne znači da prestajete da živite, naprotiv. Mnogi ljudi koji odu u penziju tek počinju život na jedan drugi način, jedan lepši način, a pokušavamo ovde da obuhvatimo sve ono što nas interesuje u tom trećem životnom dobu, pa pričamo o interesantnim ljudima koji su već prošli neke godine za koje smo smatrali da ne možemo da dostignemo, pa je tu i gospodin Josip Trojitski iz Subotice koji ima 98 godina. Videli smo gospodina i redovno ide u bioskop još uvek. Ali vidimo ovde i manekene. Tako je. Mi smo, osim toga što pričamo o lepim stvarima, pričamo i o tradiciji,
o guslarstvu i o svemu tome što nas interesuje, ali pričamo i o manekenima, jer hoćemo da pokažemo da i u ovom dobu možemo lepo da izgledamo i da budemo dopadljivi još uvek. Evo manekena i danas ovde u Skadarlji, jedan veliki aplauz za njih. Da, naši manekeni će da pokažu to kako izgleda lepo i doterano se obući, naravno zahvaljujući ljudima koji nas savjetuju. Porodica Gečarski nama nije samo tu da nam pokaže šta znači na modnoj pisti, nego da nam pokaže kako se treba primereno obući našoj generaciji. Pomenula si i guslare, tu su nam i guslari koji su stigli do Skadarlije da najave jedan lep koncert, popularan koncert. Uvek su ti koncerti na Kolarcu. Da vam kažem, guslarstvo je posebna filozofija života i to je jedna velika tradicija našeg naroda. Gusle su nas održale i njima hvala, tako kaže naš narod. 28. oktobra na Kolarčevom univerzitetu guslari će održati jedan veliki koncert u povodu 800 godina srpske države i 200 godina dinastije Nemanjića. Tako da, naravno, pozivamo sve njih da dođu da vide taj koncert. Hvala vam, dame, na ovom razgovoru. Ja ću sada da pređem do vašeg gurua koji se zove Nebojša Grnčarski, koji, evo, čusmo lepe pohvale, Nebojša, i za modu u trećem dobu, a ti prepremaš nešto što je kultno, 31. put će biti. Da, 31. put Fashion Selection, drugi put Enter, zato što sa Megacomom radimo i premijeru filmova. Pozvao bi i gledaoce Šarenice, ulaz je slobodan, tri fantastična filma povodom 100 godina od rođenja jednog najpoznatijih vajera Rodena, onda Kate Blanchett, Manifest, Kate Blanchett u 13 uloga i ekranizacija poznatog romana Orhana Pamuka, Muzej nevinosti. Inače, Fashion Selection kreće, da. Evo, da pokažemo, ako stignu kamere da uhvate ove tvoje manekene, brzo nam odoše. Da, brzo odoše manekeni, da. Mladi sa brzim korakom. Ali imamo ovde i dve dame. Dve mlade dame u modelima Dexico, koje će biti na reviji, jer smo mi jedina profesionalna modna agencija koja radi i sa klincima. Pa će biti tri dečije modne revije. Otvaramo sa poznatim brendom svetskim, Four Hands, zatvaramo sa Batom Spasovićem, ali ćemo imati jednu vrlo interesantnu reviju gde ćemo imati konkurs od repromaterijala koji se koristi u industriji nameštaja. To je Atlas koncept i mislim da će to biti vrlo interesantno kako tri dizajnera razmišljaju na temu kako se nešto što je u industriji nameštaja može upotrebiti i za odevne predmete. Odlično. Dakle, da kažemo, Fashion Selection počinje... Fashion Selection počinje utorak, znači 24. i traje do 26. Mislim, vrhunske revije, filmovi, na filmove svaki dan u 5 sati popodne u Expo centru ulaz je slobodan, to su premijere i tako. Dakle, filmovi i moda, to filmovi je divno. Filmovi i mode, sledeći put, plus muzika. Plus muzika. Da. Plus muzika. Narodni ansambl Radio Televizije Srbije, danas ovde u Skadarli i Nedeljko Bilkić. Njemu se, pored ovolikih kafana ovde u Skadarli, priviđa jedna krčma u planini. Ajde da čujemo. Izvoli, Nedeljko. Ima jedna krčma u planini, vide joj se svjetla u noću u dolini. Oto pali svijeće i po krčmi šeće, to je lijepa Mara, či staro krčmara. Pa mi želja dođe, pije. Pa mi želja dođe, to u srcu krije, puna maro ja zbog tebe pije. Thank you.
svaki taj plamičak stavlja me na muke, harmonika šalje sa planine zvuke. Meni sine lice, lijepe krčemarice, oči kao bade, jasena budade. Kad umora stigne gore u planinu, mnogu se nagu nađem u rumenom vinu. Mara cila vedra, igraju joj njedra, kad mom stolu dođe, mene umor prođe. Pa mi oči padnu, na ta njedra bujna, bona malo da još vina rujna. Vina rujna. Ovde smo ispred kuće Đure Jakšića i spomenika Đuri Jakšiću i pričamo o sajmu, ovogodišnjem sajmu knjiga koji samo što nije počeo, u 10 sati će vrata sajma biti otvorena za posetioce, večera zvanično otvaranje u 18 sati. I na sajmu će se ove godine naći jedna knjiga Daliborke Stojšić, jedna knjiga poezije, zato smo ovde kod Đure Jakšića, knjiga poezije koja nosi naziv Lutka koja govori. Dobar dan, Daliborka, i dobrodošli. I čestitam na ovoj knjizi, ovo je lepo iznenađenje da posle estradne karijere imamo jednu pesnikinju ovde u Skadarliji. Pa to je iznenađenje za okolinu, međutim to je nešto čime se ja bavim kad znam za sebe. Pošto sam studirala književnost i od uvek pisala pesme, još od tinejdžerskih dana, i uvek je bio moj san da jednog dana kad stavim tačku na estradnu karijeru, što sam učinila, izdam knjigu, a to da će mi knjiga biti na sajmu, to je zaista vrhunac i to mi se sada ostvaruje. I ima lepe recenzije. Ja ću da pročitam nešto dok promenim mikrofon, malo krčka, a ja bih želeo da čujemo stihove baš onako kako treba. Matija Bečković u recenziji kaže: neko je rekao da je ljubav kazna zato što nismo imali snage da ostanemo sami. I kao da ga je na tu misao navela rukovec stihova Daliborke Stojšić, Lutka koja govori. Korist i velika dobrobit je već to što voliš, kaže Jovan Zlatousti. O toj koristi i takvoj dobiti svedoče stihove pesnikinje, čija je polovina duše van vremena. Pesma koju sam odabrala zove se Paradoks. Dok mrzim, kao da volim. Dok mrzim, ja robujem. Kad praštam, zaboravljam. Kad praštam, ja se oslobađam. I bez osvete, slobodom svojom, svetim se. Daliborka Stojšić, Ljubomir Ranković. Malo pre si rekao nešto o guru. Inače, gospodin Ljubomir Ranković je moj guru. On je meni pomogao i učinio sve da ova knjiga ugleda svetlost dana. I hvala mu. Zahvaljujemo i na ovoj pomoći, kako kaže Daliborka. Ali i Glas crkve će se pojaviti na sajmu knjiga. I sa jednom izuzetnom knjigom, Krsne slave. To je
za nas Srbe veoma važno. Da, to je peto izdanje Krsnih slava ove godine, za godinu dana 25.000 knjiga, sve ono dakle što jedan pravoslavna hrišćanka, jedan pravoslavni hrišćanin treba da znaju o svojoj krsnoj slavi, o pravoslavnim narodnim običajima, nalaze se u ovoj knjizi i nije čudo što je tako doživjela veliki tiraž. A ove godine, za to poverenje koje smo stekli kod naših čitalaca, Glas crkve uz ovu knjigu na sajmu poklanja jednu knjigu Monah Tadija, drama o vladici Nikolaju, slike iz njegovog života, kao dodatno. Inače, cena je knjige 990 dinara, zahvaljujući Ministarstvu pravde, koji je pokrovitelj ove... Da su knjige vrlo popularne. Dakle, takva luksuzna knjiga, zahvaljujući, kažem, Ministarstvu pravde i Kancelariji za vere. Drama se već izvodi širom pozorišta u Srbiji, jedan beogradski ansambl u dramatizaciji Željka Hubača sa sjajnim Borisom Pingovićem u ulozi vladike Nikolaja i Snežanom Savić, majka vladike Nikolaja, puni dvorane širom Srbije, preko sutra su u Loznici. A sada da predstavimo i našeg najtiražnijeg pisca, Ljiljana Habjanović-Đurović, ovog puta sa tri knjige, dve su posvećene deci, Ivi. Ove godine odlučila sam da napravim jedan iskorak i da napišem tri knjige za decu. To je u stvari početak jednog planiranog serijala. Dve od tih knjiga su priče o dve od njih su priče o Ivi, a treća je knjiga o Svetoj Petki. Priče o Ivi izvanredno je ilustrovala Ana Grigorijev. Ja to moram da istaknem zato što kad su slikovnice u pitanju, taj likovni deo, element, znači slike, podjednako su važne kao i tekst. Ja očekujem da će ove knjige deci biti zanimljive i uzbudljive kao bajke, da će im dotaći duše i podstaći ih da postanu dobri ljudi. Uostalom, vi ste sve vreme na sajmu, danas od 10 sati, pa do kraja sajma naredne nedelje. Kao i svake godine, ja ću i ove biti na sajmu svakoga dana od 10 do 20 časova. Čekat ću čitaoce svojih knjiga za odrasle, znači svojih 14 romana, ali čekat ću ove godine i svoje, u ovom trenutku, najmlađe, u budućnosti, nadam se, odane čitaoce. Odlično. I sad jedna poslastica na ovom sajmu. Prosveta dolazi sa jednom knjigom, između ostalih, Ive Andrića. Tekstovi koje ljubitelji proze i stvaralaštva Ive Andrića do sad nisu imali prilike da vide, Dragane. Da, to je praktično, možemo da kažemo, poslednja knjiga Ive Andrića, poslednji materijal koji je on napisao za štampu, a nije se našao u obliku knjige. To nam je Andrićeva zadužbina dala i jako sam ponosni na to, jer Prosveta je pre 72 godine izdala prve velike knjige Ive Andrića, Na Drini ćuprija, Travnička hronika, Gospođica, tako da time zaokružujemo jedan krug na 125-godišnjicu Ive Andrića. Ali sam jako ponosan na to da sam okružen u stvari autorima Prosvete. Ljiljana Habjanović-Đurović isto ima knjigu u ediciji Veliki romani, Živorad Nikolić ima čak tri knjige u izdanju Prosvete i ja se nadam da će biti i Dalibor Krstošić. Eto, odmah pravimo posao. Odlično. Sajam, poštovani gledoci, se otvara. Kapije sajma se otvaraju za 15 minuta. Zvanično otvaranje sajma večeras u 18 sati. A važna i zanimljiva da će i naša emisija narednog petka biti na sajmu. Snimit ćemo u petak popodne emisiju, pa ste dobrodošli da se družimo sa knjigama, pesnicima, piscima i ljubiteljima knjige. E sad, da predstavim novo gosta u emisiji. Ovde kraj biste Đure Jakšića, Zvonko Bogdan i Zvonko, dobrodošao u Skadarliju. Tražimo Đure dozvolu da otpevaš jednu njegovu pesmu, a može? Meni je čast da smo danas tu i to će biti najbolje da gospodina oživimo njegovim najboljim stihovima. Moji tamburaši su tu i nemoj ti ništa da se brineš, tvoje da se odmaraš sad par minuta. Uživaću. Zvonko Bogdan i tamburaši.
Jesi li čula, dušo, da po noć uzdiše, kad joj na crvenim grudma zvezdu raniše? Jesi li videla sunce, gde slavuj umire, kada mu vihor belu ružu razdire? Jesi li videla sunce, gde slavuj umire, kada mu vihor belu ružu razdire? Jesi li videla sunce, gde slavuj umire, kada mu vihor belu ružu razdire? Onda ćeš znati čedo, verovat raju moj, kako je srcu mome duši mi ranjenoj. Onda ćeš znati čedo, verovat raju moj, kako je srcu mome duši mi ranjeno. Zvonko, hvala, divna ti je pesma i nekako je uvod za emisiju o kojoj sam pričao, koju ćemo snimati na sajmu. Pričat ćemo dakle o knjigama, sa piscima, sa posvetiocima, ali ćemo pevati pesme naših pesnika. Pesme pesnika koje su okićene notama, bravo, jedna od tih je i ova koju si nam ti podario. Da, i hvala, da, ti lepo. A naša priča ide i u najavu jednog lepog koncerta tvog u Sava centru. Dobro, tako? To će biti 11. novembra, da, i zvaće se pod imenom pesme Ne vredi plakati. Naravno da nećemo danas pevati. Pevat ćemo je tamo. Naravno, da, naravno. Da. I koliko bešano pesama? 1000 i nešto ti znaš da otpevaš? Pa možda sam sad smanjio malo. Je li tako? Da. Neke odlaze. Da. Odlično. Da. Dakle, 11. novembra u centru Sava, veliki koncert. Da, tvoj... standardno, kao i uvek što radimo sa 21 tamburašem, pravimo priču kroz čitavu Panoniju, od Zagorja do Karpata. Sad, pošto sam ja valjevski zet, imam jednu fantastičnu pesmu koju bih želao da mi otpevaš sa tvojim tamburašima. Naravno i meni i gledocima. Ja ne znam tačan naziv, ali ja, čekaj, ona, ja znam Valjevo i Divci. Znam ja. To sam čuo prvi put, znaš kad, 58. godine. 58. I ja, tada sam imao 8 godina. Dakle, slušamo ovo pesmu. Jedan veliki tamburaš zvao se Lepo dete. Prvi put sam, on je bio možda stariji godinu dana od mene, ne znam. Tad sam prvi put čuo ovu jednu strofu, ja sam posle dodao samo dve i dan danas je pamtim. Ja ću otpevati samo prvi deo, a ovaj drugi ćemo ostaviti za jednu humorističku emisiju. Izvali, Zvonko. Šta će selo kad nestane mene? Ko će tuđe milovati žene? Šta će selo kad nestane mene? Ko će tuđe milovati žene? Valjevo i Divci, odoše vojnici, osta samo pera, što banku petera. Valjevo i Divci, odoše vojnici, osta samo pera, što banku petera. Op, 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 op.
ženo od 100 kila, šta si jela kad si sad debela? Aoj, moja ženo od 100 kila, šta si pila kad si od 100 kila? Valjevoj pivici, odoše vojnici, osta samo pera, što mangu petera. Valjevoj pivici, odoše vojnici, osta samo pera, što mangu petera. Aoj, moja sudbino prokleta, šta učini za 50 leta? Aoj, moja sudbino prokleta, šta učini za 50 leta? Sanja moje Valjevo, sanja moje divice, slušam stare pesme i pominjem svirce. Sanja moje Valjevo, sanja moje divice, slušam stare pesme i pominjem svirce. Hvala lepo Zvonko. Ostani tu gde si sa svojim svircima. Dobro. A želim da te pozdravi jedan gospodin iz čijih serija i filmova ti voliš da otpevaš po koju pesmu. Dragan Bjelogrlić. Jednu čuvenu. Jednu čuvenu. Zahvaljujući njemu mi smo danas ovde i radimo ovo što radimo. Evo, tebi u čast da otpevamo ovu pesmu. Hajde odmah. Molim. Hvala lepo. Hvala lepo, Zvonko. Dragane, nekako iz svakog tvog filma, iz svake serije ispadne neki hit pesma. Evo, ovu jednu smo čuli, a i iz serije Senke nad Balkanom biće jedna fantastična pesma koju ćemo mi da otkrijemo na kraju emisije. Da, nadam se. Nadam se da će i to ući u kafanu. Ono što je važno da kažemo o ovoj seriji, da će biti emitovana na teritoriji Balkana, a i šire u isto vreme, i da priča o istoriji koju nismo mi učili na časovima istorije. Da, ja sam sa piscima koji su ovde, mi smo se bavili nekim stvarima koji su više iz, da kažemo, ovih tajnih službi, iz arhiva tajnih službi. To nije neka istorija koja je mogla da se uči u čitankama ili u istorijskim knjigama. I mislim da će biti zanimljivo da otkrijemo određene događaje koji su ipak izmešani sa fikcijom, ali bit će vrlo zanimljivih i kontraverznih ličnosti koji čine celu priču kojima se bave Senke nad Balkanom, od princa Đorđa Karađorđevića, generala Petra Živkovića, Mustafe Golubića, generala Vrangela, generala carske vojske koji je bio u Beogradu, sahranjen je u Beogradu, Ante Pavelića i tako. Ima raznih, ima raznih. Ajde pogledam jedan insertić iz serije i iz prve epizode koja će biti večeras emitovana na prvom kanalu Radio Televizije Srbije u 20 sati, pa ćemo nastaviti priču. Priča se da su Jatagan Mar. Dil? Jatagan malo. Si bio nekad tamo? Ne. Možda tako da ješ, sredi se malo i obriši cipele. Vas trojica, odmah idete sa mnom u Jatagan malo. Sve ti jebem, daj puške, bre! Vi imate, bre, one vaše zakone, bre! U skupinu što ne budale glasaju, bre! O Jatagan malo, bre! Samo jedan detalj, Jatagan mala, gde dođe Jatagan mala? Jatagan mala se tačno nalazila gde je danas klinički centar, a Beograd je imao nekoliko mala ovde dole. Je bila Pištolj mala. Bila Jatagan mala, Sava mala i Bara Venecija. To su bili obodi Beograda tad i tamo milicija nije baš mogla da zađe kad hoće. Morala je dobro da se dogovori sa lokalnim gazdama da bi ušla u te krajeve Beograda. To je Dejan Stojljković, naš pisac, on je baš proučio to i on piše jedan esej o beogradskim malama. Da. Proverit ćemo kod njega. Ja sam pomenuo da će ovo biti jedna serija koja će zaposesti ekrane na Balkanu. Jeste, od večeras ide u nekoliko bivših republika jugoslovenskih, kreće da se emituje i u Bosni, u Crnoj Gori, u Makedoniji, za nedelju dana u Sloveniji, a vrlo brzo i u Ruskoj Federaciji.
Tako da je kao nekad ono JRT kad je bio nedeljom u 8 se daje na prostoru, skoro celom prostoru bivše Jugoslavije. Koliko ima epizoda? 11. 11 večera će biti dupla epizoda, sat i po u trajanju, kao u filmskom trajanju. Znači, 20 sati, prvi kanal, Radio Televizija Srbije. Evo još jedne pozivnice iz ove serije. Morate hitno da odete u toponicu da pregledate onu nesreću. Živeo princ Đorđe! Živeo! Živeo! Princ Đorđe Karađorđević je jedan veoma, veoma bolestan čovjek. Kralj nam je u nevolji. Da ga uhapsimo, nećemo mi. Ti ćeš, Tane. Bolje živ bolesnik nego mrtav princ. Hapsiš svog ratnog komandanta. Žao mi vaš, isto često. Crno sunce. E sad, važni gosti, najvažniji, oni koji su pisali scenario za seriju Senke nad Balkanom. Vi imate, vas dvoje imate jedan mikrofon, podelite ga. Ko će prvi da nam priča? Kao što smo delili scenario. Kažem, kao što smo delili scenario, tako delimo i mikrofon. E, odlično. E sad, evo, Dragan nam je objasnio malo kako je sakupio tri pisca, našao tri pisca za ovu seriju. I kako ste vi usaglasili vaše stavove, vaše saznanja? Još usaglašavam. Je li tako? Ali bilo je zaista zanimljivo iskustvo, pošto to u principu i nije dugo praksa u našoj, ajde da kažemo, zemlji, da više pisaca radi, jer zna se već kako svako voli svoju njivu da kopa i svoje da radi. Ali mnogo smo naučili jedni od drugih, mnogo smo naučili kroz ovaj posao i stvarno smo, mislim da je svako dao sve od sebe, da napravimo seriju kako bismo mi voleli da gledamo svi zajedno. Tako to da, je to. Da. To kaže Danica, a Dejane, jeste vi saglasni sa njenim stavama? Uglavnom sam saglasan, jer pisci su prilično sujetni ljudi i onda treba prvo pomiriti sujete, a onda kad se pomire sujete, sve posle ide lako. Ne, ali ti si tu poznat po tome. Ja sam ja dobro to zovem, sa Kecmanovićem. Sa da. Kecmanovićem da. Pisao jednu knjigu. Vas dvojica ste pisali stvari, jednu knjigu. Napisali smo četiri knjige, trilogije o Nemanjićima i Kajinoj vožnji Kromanu i Ive Andriću. Je tako? Tako da već mi znamo da radimo zajedno, ali Danica koja je pre svega dramaturg i scenarista, a mi smo ipak književnici, onda mi pišemo malo literarno, pa nas ona dovodi u red. Je li tako? Da. E sad, imate li nešto da nam kažete što je specifično za ovu seriju? Šta je to najzanimljivije iz te istorije koju mi nismo u školama nešto učili? Nismo Boga mnogo ni ovako saznavali, mimo škole. Vi ste otkrili jednu sasvim, otvorili neku sasvim novu priču kada je naša istorija u pitanju. Ima mnogo interesantnih stvari. Sad kad bih počeo da nabrajam, oduzeo bih vam mnogo vremena, ali recimo, vidim da i u hrvatskim medijima i ovako je dosta izazvalo pršine, podiglo pojavljivanje Ante Pavelića, a mnogi ne znaju da je on bio doktor pravnih nauka i da je zastupao specijalno VMRO-ovce. Onda ta cela priča o opijumu, švercu opijuma, onda o belim Rusima u Beogradu, bili su komentari na Niškom festivalu od strane publike, odakle Rusi uopšte u Beogradu to vreme i to onim kozačkim uniformama. Sve je to autentično. Onda priča o Arčibaldu Rajsu, koga znamo, naravno, kao velikog prijatelja srpskog naroda, ali on je bio i kriminolog. I on je kao forenzičar neke pionirske poduhvate uradio u toj, da kažemo, nauci. Tako da, eto recimo priča o Petru Živkoviću, aferama između dva rata. Onda imamo, recimo, princu Đorđu Karađorđević, koga igra Žarko Lušević, jedna tragična figura, stvarno. I to je jedini Karađorđević koji je ostao posle rata da živi i umre ovde u Beogradu u 70. godina. Šetao se kroz Megdanu. Skoro da ništa nismo znali. A blizu Niša u Toponici je bio interniran, proglašen ludim, politička odluka i tako dalje. Vrlo sve neke zanimljive stvari koje nismo učili u školi. Danica, ali Dejan kad uzme mikrofon, on ne pušta to, je li tako? Pa dobro, on je čovjek iskusni u javnim nastupima, on je popularan pisac, svi vole da slušaju, tako da ja nemam primjedbe. Šta ćete vi da nam otkrijete? Iz serije?
Pa, nećemo da otkrijemo ništa zbog čega ljudi... Tako, to sam i očekivao. Dragan kaže, znaš šta, da pričamo to koliko traje jedna, da to traje koliko traje jedna epizoda, ali da ne otkrijemo sve, da ljudi imaju šta da vide večeras. Da. Pa, citirat ću Aristotela, to jest parafrazirat ću ga, nije dramaturgija ono što je bilo, nego ono kako je moglo da bude. Aha. Tako da, ono što je zapravo najzanimljivije u ovome što smo radili je upravo to što smo u okviru zadatih istorijskih okolnosti društvenog trenutka i manje poznatih i poznatih istorijskih činjenica, napravili smo priču koja je sasvim lako mogla da bude takva kakva jeste. U sve svoje neke mistične nadgradnje i ove nepoznate istorijske činjenice. Tako da mislim da će ljudi uživati. Danice, svaka ti je zlatna. Znaš. Pa, ali imamo mi zlatna pitanja, imamo kviz. Žikine pitalice i za vas dvoje. Prva dva pitanja. Ja molim režiju da nam pokaže jednu sliku, a za Danicu prvo pitanje. Dakle, evo ovako, samo da ja pronađem pitanje. U kojoj beogradskoj opštini se nalazi Bojemska četvrt zvana Skadarlija, Danice? A? Nema ovde odgovora. Stari grad. Stari grad, tako je. Tako je. Čestitamo. Čestitamo. To je tačno. A pogledaj, evo i nagrade za pitanje. To je jedan tepih atelje Antre. Da malo u kuću unesete nešto na ovo. Pa to je stvarno kviz. Ne znam da li je Bilogrlić isplatio sve honorare, ali ovo je jedna specijalna nagrada. Moj pas će se obradovati. Evo za Dejana jedno pitanje. Pitanje broj 2. Koje godine Skadarlija dobija današnje ime? Šta mislite, a? Krajem druge polovine 19. veka, 1872. Ozbiljno? A ovo je stvarno se bavi istraživanje. To je tačno. Odgovor je tačan. A na putu za Niš svratite do Jagodine u fabriku nameštaja jela da preuzmete nešto iz njihovog programa. To je lepa nagrada. Hvala. Vaučer za to. E, odlično. Ovo je sada sasvim dobro i ja mislim da je sada na redu još jedan insertić iz serije Senke nad Balkanom. Može li to režija? Jesi Ture. Jebala ti Ture. Što mi pobi ljude? Jebala te ovako bez viđenja. Šta si se usrdao, sam ti da to bijemo već bi bio mrtv. Jo! Što si došao? Da vidim svoju momčku sobu. I vidim svog cimera. Čuvenog crnorukca, bivšeg. Koliko se sjećam, i ti si bivši crnorukac. Jesam. Samo što se ja još uvijek borim za ujedinjenje, a kod tebe kako čim ostala samo smrt. Ne znam šta bi ti Apis i Tankosić rekli za to tvoje novo ujedinjenje. Tankosić bi mi koji tebi barem uvo odrezao. To ti kažem. Jel bi mene Apis razumio, tebe Boga mi teško. Ili ti to došao da mene preaspitavaš? To bi bio jelov posao. Postavljam da u ovolikom Beogradu imaš bolje mesto da bi se odmarao, da nisi iz Moskve zapucao u ovu rupu, da te mine želje za starim cimerom. Nemoj tako. Znači, nešto ti treba? Reci. Kaži. Drž me se cimerom. Merhaba. Merhaba se kaže kad se s nekim sastaješ, a ne kad se rastaješ jebem, ne piš me. Nastavljamo priču o seriji Senke nad Balkanom i ovaj skadalijski ambijent nam nekako, Vlado, služi kao dobar ambijent, inspiracija za priču o
Nešto nam se puši da nije neka bomba, čoveče. Tu je bilo mnogo bombi i čuda. Da pokrijem ja ovo, pa ako izdržimo. Dok u onom kvizu pa će da eksplodira. Tako. Evo, čuli smo vaše kolege, pisce. Šta ste vi dodali ovom scenariju? Šta mislite da je tu nešto što pije vodu, kako kažu ovi umetnici? Ja sam posle njih ušao u pisanje, tako da sam dodavao svašta. Popravljava. I popravljava, da. Pošto je Goran tu, onda najbolje da pričamo o... Najbolje da pričamo o Mustafi Golubiću. To je lik koji on glumi i tu sam ja dosta radio na njih. I to je... Tek nedavno smo čuli što šta o tom velikom srpskom špijunu. Jugoslovenskom, bolje da kažem, ali tako? Srpski i jugoslovenski, pa posle i šire. Da. I šire. Ajde, pričaj nam malo, pa da posle pitamo glumca pa kako je doživio to. On je jako zahvalna ličnost i za pisanje, i za seriju, i za glumu, zato što je stvarno je imao buran život, a pored toga oko njegovog života postoje i brojne mistifikacije, tako da pruža prostor za maštu. On je počeo, kažemo, karijeru kao komita ovoga Voje Tankosića, Crnorukac, da bi onda kad je ušao posle solunskog procesa gde su se Karađorđević obračunali sa Crnom rukom, on se odmeće i postaje komunista, da bi završio kao agent komunističke sovjetske tajne policije, kažu i da je general bio na kraju. Tako da je, priča se i da je bio uključen u ubistvo Trockog, čak da je bio jedan od organizatora. Tako da je njega u koju god situaciju ovu, kako bi rekao, thriller ili ovu neku čak akcijnu situaciju da stavite, ne možete da pogrešite. Takvi likovi su sjajni za obradu. A mislim da je Goran stvarno to sjajno uradio, između ostalog i što perfektno govori taj jezik kakvim je Mustafa govorio. Da. To je jezik lepe Hercegovine. Jezik, tako. Pa ajde da čujem, Gorane, poziv za da tumačite ovaj lik. Pretpostavljam da je bio veliki izazov, evo čuli smo izazov. Ne, evo, sve je rekao kolega, stvarno složili smo se u nekim razgovorima da Mustafa Golubić kao lik zaslužuje celu svoju seriju, koliko je zanimljiv bio, intrigantan. A meni nekako je, bio mi gušt, nekako je moj Hercegovac, blizak, komšija od ozdo, dakle i ja jesam tako da sam se osjećao kao u svojoj koži, igrajući njega. Bio je više nego gušt. A šta je ono što si ti saznao novo o ovom čoveku? Koliko si poznavao taj njegov život dok nisi došao do teksta? Pa da budem iskren, ne baš puno. Mislim, čuo sam za njega, ali nisam mnogo znao o njemu. Kad sam sad počeo to istraživati, stvarno sam kako se kaže, pao na dupe. Šta je sve taj čovek... uradio, ko što Tito upisao u partiju, Stalin kad je oslobodio Beograd, je zahtevao da mu se kosti vrate, iskopaju vrate u Moskvu, tako da je stvarno jedna onako nevjerovatna ličnost. Jedan, luđak svetskih razmera. E sad, kad smo se dogovarali kako da najavimo seriju Senke nad Vulkanom, kako da ilustrujemo ove priče. Imam utisak da čas se čujem, čas se ne čujem, da pozajmim ja vaš mikrofon, ovo je bolji. Onda smo, Dragan Bjelogrlić i ja, hteli da pozovemo i neke ljude koji će i pesmom da malo okite ovu emisiju i ovu priču. Jedna od njih je i Neda Ukraden. Ao, Nedo, tu si, ja taman gledam, šaram očima po Skadarliji, ima li je, nema li je. Tu sam. I Neda Ukraden će otpevati jednu kultnu pesmu. Kako se zvaša ona pesma, Neda? Pa znaš šta, ja mislim da je to Čudna jada od Mostara grada. Za naše goste specijalno. Hvala, kako da ne. Čudna jada od Mostara grada. Ovo tu Hercegovce. Izvoli, Nedo, polako, dole. Ansambl, Narodni ansambl Radio Televizije Srbije pod upravom Siniše Većentijevića je spreman. Ali tu su i tamburaši da malo pomognu, znaš. Pa da. Izvolite. Dakle, Čudna jada od Mostara grada.
čudna jada, odnos stara grada, sve od lani, a evo volim sada, sve od lani, a evo volim sada. Bolo boluje, čele bića mi, Nedo, hvala ti lepo da te upoznam sa gospodinom Hercegovcem. Pa to komšija. Zdravo, drago mi je, pa mi smo susjedi, blizu smo. Hoćeš da sedneš, izvoli, sedi malo, popi kaficu, osvrnit se malo. A za vas, gospodo, ja imam lepa pitanja iz kviza Žikine pitalice. Jeste spremni? Spremni. Dobro. Hoće biti neka knjiga ove godine nova na sajmu? Izlazi zbirka priča moja kao u sobe s ogledalima, izlazi za sajam u Laguni, a i ovo što Stojković i ja zajedno radimo, Nemanjić će u kutiji zajedno da bude prva trilogija. E, to je lepa informacija za sajam koji počinje danas i da se vidimo na sajmu, mi planiramo jednu emisiju lepo da malo pevamo pesme naših pesnika i da se raspitujemo o novim knjigama i izdavačima i da malo pričamo sa posetiocima. A sad pitanje iz kviza. Koliko metara je dugačka Skadarska ulica? Ja bih rekao nešto manje od 600, recimo 590. A tačno u santimetara. Ako je ovi ne produže, vidi da su počeli da rade, da renoviraju. E, a nagrada je... A ti si pisac, zidar, stalno zidaš nešto, neke nove reči. I evo nagrade za tebe, to je nešto, voucher Bekamenta. Oni su veliki ovako majstori za građevinski materijal, nešto će se naći da se uradi u kući. Čestitam, čestitam. E, ovako. Pitanje glasi, koji srpski pesnik ima kuću u Skadarliji? Evo, Đura Jakšić. Aha, a to je malo ovde. Nisi prošetao, to je malo niže dole. Htio sam da bude. To je tačno, jeste, Đura Jakšić, to je tačno, to je tačno. Da li bi mogao da te zamolim da ustaneš malo? Evo ovako, aje. I da prošetaš malo, a? Može? A, evo ovako. Znaš zašto sam to uradio? Zato,
što si ti dobio jedan voucher modne kuće Mona. Dakle, od danas i maneken. A trebam ja. Odlično. Dakle, modna kuća Mona za tačan odgovor poklanja jedan voucher, pa ti biraj šta god ti odgovara. Čestitam, čestitam. Imamo lep razlog zašto smo došli u ovu kultnu ulicu u Beogradu. Nekako najviše podsjeća na ambijent iz 1927. 28. godine, a to su godine koje su i tema serije koju od večera se emituje Radio Televizija Srbije na svom prvom programu. Zove se Senke na Balkanom, autora Dragana Bjelogrlića. I ja sad imam ovde još gostiju, glumaca iz ove serije. Vrlo je značajna uloga Makedonaca bila u tom periodu, naročito u proizvodnji opijuma, sedativa, fantastičnog maka. Pa, pošto sam ja starija generacija, ja se i lično sećam te proizvodnje maka, kako su se zasecale te čašice maka i onda se skupljao katran, koji je bio prvoklasni, koji se naravno prodavao po Balkanu, čak i šire. A ja se sećam da su... Vi ste imali farmu, imali ste plantažu, plantažu maka. Imali su to moji baba i deda i oni su imali neku malu ivicu, ali to je sve bilo kontrolirano kao. Jel' tako? Ali očigledno je da je nešto išlo između prstiju pa je dolazilo u Beograd ovde i prodavalo se kao prvoklasni opijum. A znam da su nama kao malim bebama, da ne bi plakali dok su oni na žetvi, trljali nepca sa malo maka. Aha. I tako smo spavali celog dana. Onaj cvet otkinu pa malo protrljaju. Pa ne, od zrna od maka. A, zrna od maka. I to se malo utrlja bebi u nepca i ona spava celog dana. Lepo, dete, mirno, oni odradili posao. E tako. Da. Petre, vi ste ovde u ekipi koja tumači tu ulogu makedonske VMRO, je li tako? Da, revolucionarne organizacije. U celom tom periodu, pa i pripremu, Boga mi, za ubistvo kralja Aleksandra. Pa to ćemo verovatno videti u sledećoj sezoni, međutim, ova sezona završava sa time što se srećuje gazda Kira sa Antom Pavelićem. Vi ste gazda Kira, tako. Sa Antom Pavelićem i verovatno će tu početi neki pregovori oko ubistva kralja Aleksandra, koji su u stvari pripremili i izvršili članovi VMRO-a. To se zna, jel da? U saradnji sa Antom Pavelićem i tadašnjim hrvatskom organizacijom. Koliko se uloga Kire u ovoj seriji poklapa sa vašim saznanjima o tim događanjima? Pa moram da priznam da vrlo malo znamo, jer to nismo ni učili. Ja sam ta generacija koja je taj period između dva svetska rata je bila misterija. Nismo mnogo učili. To nije bila istorija, to nismo učili. Znači, dobar je ovaj podnaslov istorija o kojoj nismo učili. Tako je, tako je. Tako da sam vrlo malo znao i vrlo sam iznenađen nekim događajima i nekim činjenicama koje sam saznao dok smo radili ovu seriju. I to je jedan vrlo zanimljiv period. Mi smo ga onako baš u obrazovanju preskočili, a nije trebalo. Evo, sad sam već imao priliku da saznamo više o tome. A lepa Jana Stojanovska, dobrodašli, Jano. Dobrodošli. Koliko tebe raduje učešće u ovom serijalu i kako si doživjela tu svoju ulogu? Ja sam oduševljena, onako, baš sam srećna oko svega ovoga što se dešava, baš zato što se desila neverovatna jedna serija i zato što ja sam deo toga. Jesi ti deo i ove priče o pripremi ubistva kralja Aleksandra? Ja sam apsolutno deo te priče i baš pravim neke belje u tom kontekstu. Priprema. Mnogo si slatka i dobar ti je, dobro su te odabrali, dobar si lik. Da kažemo da si ti 2007. ili tako bila Miss Makedonije. Tako je. Da si top model, nešto kasnije bila. Sve mi Dragan Bjelogrlić ispričao, sve mi ispričao o tebi, da ti kažem. Jesam, bila sam Miss Makedonije 2007. I 2005. ali to je bio neki drugi. Mislim, da, to je ta mladost. I da voliš da pevaš i da odlično pevaš. Hvala. Mislim da. Tako je rekao. Sad ćemo da čujemo. Ne znam, ali mi se kako hvatio glas. Provjerit ćemo sada.
E, dobro. Ajde da, da nam još nešto kažeš o, o toj tvojoj ulozi. Koliko... Jako je opasna Jovana. Jovana je ona jaka žena, nije konvencionalna, da kažem, tradicionalna, mila majka i, i to, nego je baš onako... Rekla bi, tako bi se izrazila, onako, hardcore revolucionašica, ženska koja ubija, ne pita, ne trepće, kako da kažem. Ima svoj cilj i stremi se prema toga. Ustremi se, otvori oči i nema, ko kobra, odmah, rešava problem. Ja ću te zamoliti da se pridružiš našim prijateljima iz Narodnog ansambla, a ja ću još Petra da priupitam nešto. Petre, ovo je jedna lepa navika, ko nekad u onoj velikoj Jugoslaviji, pa i šire, ova serija će biti prikazana na celoj teritoriji Balkana i to je jedna lepa koprodukcijska priča. Pa ja pozdravljam pa kao ovaj pripadnik te generacije o kojoj ste vi govorili malo, pa ja pozdravljam ovo jer se sa nostalgijom sećam vremena kada smo radili zajedno serije, kada smo se srećali i po Puli, i po Nišu, i po Beogradu, i suda. Tako da se nadam da će ovo biti praksa koja će u buduće biti proširena, jer mi smo vezani istorijski i ekonomski, i običajno, i jezički, i kulturno, tako da ne možemo pobeći jedni od drugih. A i ovo je, Dragan Bjelogrović napravio je zaista izvanrednu priču, da ljudi iz te sredine tumače, da glumci iz te sredine tumače likove koji su istorijski odigrali tu ulogu. Pa dobro, ja se radujem da je on došao do saznanja da bi najbolje bilo da angažuje ljude koji dolaze iz autentične sredine. Tako da sam imao priliku da uživam u radu sa Bjelogrlićem, u celoj ekipi i mogu vam reći da sam bio dole u Bitoli kad su promovirali ovu seriju. Svi sa nestrpljenjem u Makedoniji očekuju početak ove serije. I to je nešto vrlo ozbiljno. Ja evo najavljujem je i mojim Makedoncima koji gledaju ovu emisiju da očekuju jednu izvanrednu seriju. I to počinje uglavnom sve u isto vreme, večeras u 20 sati. Režiju samo da priupitam, da li smo mi pogledali onaj insert lep gde Petre ima... evo... Kuda? Za Beograd. Je li to begate iz Bitol? Ne, bega me od Bukova. Ste vi Makedonci? Ne, Indijanci. Je li... Jeste naoružani? Ne. Nisu. Ajde, beži, ajde. Otvarajte. Gori. Jeste li gledali, Petre, do sada? Jeste imali predstavu? Mi, ovaj insert nisam vidio, no jedva čekam da vidim šta sam uradio od te uloge koju sam zaista zavoleo. Video sam jedan mali insert u traileru, a siguran sam da, pošto me do sada Bjelogrlić nije prevario, da sam napravio dobru ulogu. Do sada nije prevario. Do sada, ali rekao mi je da je uloga dobra, da je jako zadovoljan, što mene čini srećnim također. Odlično. Dobro, vi tumačite lik Makedonca, ali znate li da u ovoj seriji jedan Makedonac, u stvari Makedonija je švajcarska, jer jedan Makedonac, glumac, tumači lik Archibalda Rajsa, a koliko zna, Archibald je švajcarac. A da, to ćete bolje njega pitati, jer ja taj deo scenarija nisam čitao. Nikola, otpij malo te vode skadarske, pa nam nešto ispričaj o ovoj ulozi tvojoj. Je to tačno da ti igraš Archibalda Rajsa u seriji Senke nad Balkanom? Da koristim ovaj mikrofon. Pa taj, mislim, nemaš drugi. Dobar dan. Dobar dan, dobrodošli. Pošto nema nagradnih pitanja, da. A sad ću ja da donesem, ne brinite ništa.
Odgovori su Momo Kapor. I pitajte još nešto. Dakle, tačno je, tako mi je bar rekao, djela da igram Archibalda Rajsa. Sve smo pobrkali mikrofon bliže. Bliže, da. Tako. Odgovori nisu sad na redu. Pitanje dobro, je o ulozi Archibalda Rajsa. Da. Da li je Archibald Rajs malo drugačiji od onoga što mi znamo o Archibaldu Rajsu? Pa po meni jeste drugačiji od svega ostalog. Meni je jako drago što sam imao pre svega priliku da radim se ponovo sa Bijelom, pa ću ja sad odmah o Archibaldu da pričam. Hvalite malo Bijelog. Pa naravno, evo sad ću, on je jedini verovatno glumac, reditelj i producent koga nikada nisam ništa pitao osim kada i gde. Što se tiče Archibalda Rajsa, situacija je vrlo slična. Dakle, jako mi je drago da sam upoznao njegov lik, jako mi je drago da pokušavam da ga igram u ovom projektu i jedva čekam naravno kao i Peru da vidim sve to. Archibald Rice je jedan naš veliki prijatelj. To bi bilo to, a? Misliš da je vreme sada za pesmu, a? Ja mislim, zato sam iskratio na neki način. Hoćemo li mi da čujemo lepu Janu? Narodni ansambl Radio Televizije Srbije i jedna lepa pesma iz Makedonije. Izvolite.
Bravo, devojče, ljubava pesma. Dakle, pričamo o seriji Senke nad Balkanom, večeras prvi kanal Radio Televizije Srbije i sve televizije u regionu. A da vam predstavim još nekoliko glumica koje će se pojaviti večeras. Iva Kevra, Milica Gojković. I sad sam ja zaboravio ime. Marija Bergam. Marija, odlično, Marija. A za njih dve imam neka pitanja. Slobodno. Ovako, prvo pitanje ne tiču se filma, ne tiču se serije, nego je kviz. Žikine pitalice. Neke tajne je otkrivao Nikola, ali sad ćemo da vidimo da li je to to, da li on dobro pročitao to što sam ja imao da pitam. Dakle, pitanje, koja će prva da odgovara? Sve jedno, ajde ti ćeš, ajde, ovako. Pitanje glasi, koji je naš slikar i pisac dugo žive u Skadarliji? Nikola Hvala, Momo Kapor. Momo Kapor, je li on dao i odgovor, je li tako? To je tačno. To je tačno, a za tačan odgovor, jedan voucher Tehnomanije, taman televizor da nabaviš da gledaš seriju, a? Hvala. Će biti dobro, to odlično. A za tebe pitanje, jesi spremna? Spremna. Sa kojom ulicom u Parizu se pobratimila Skadarlija? Parizska ulica, čuvena. Ne znam odgovor. Kako ne znam? Ne znam. Nek ti neko pomogne. Milice, pomoži. Montmartre. Šta ste rekli? Kako ste rekli? Ponovi, šta ti je rekla? Rekla je Montmartre, ali to je četvrta, nije ulica. Da. Pa dobro, nemojte sad to što ja ne znam, vi kao ja znam sve, ajde, ja sam sad saznao da je to četvrt. Mislio sam da je ulica. Odlično, ali ajde, sa kojom četvrti parijskom porede Skadarliju? Montmartre, kako? Je li tako? To je to, to je to, eto, četvrt ulica u redu. Evo, svi se slažu. Ma, ako postoji greška, to sam ja pogrešio. Ali ti ćeš biti fantastična kuvarica, pogledaj. Novi cepter tiganj stiže u tvoju kuću, pa pripremaj ručak, odlično. Hvala. E sad, ajde da malo mi pričamo o vašoj ulozi. Tamo dame imaju značajnu ulogu u ovoj seriji. Ko će prvo da nam priča? Hoćete vi? Vi su tamo naj... Ja tumačim lik Maje Davidović. To je jedna veoma fina žena, vaspitana. Ovaj finih manira. Šalim se. Maja Davidović je žena bogata naslednica, aha, direktorka banke, razmažena, bahata, dekadentna. Ali se u toku serije menja. Događaj koji joj se... koje priređuje ceo taj niz zločina i opasnost koja se događa je menja, tako da ona... Hoće ona imati susret sa ovim inspektorima? Pa hoće, pogotovo sa jednim, da. Ajde pogledamo mi, jedan deo. Moje dame, baš odbor čista. Jedan insert iz serije gde se vi pojavljujete, gde su dame glavni. A vi mislite da žene glumci moraju da budu ružne da bi bile dobre? Mislim da je vrlo zanimljiv i za gledalce. Gospođo Kumović, vi ste još i pametni. Violeta, vi blistate, a i ogrlica vam je čarobna. Hvala. Čuti, oslepela sam koliko ovo čudo šljašti. Dozvoljavate, mogu li? Sa zadovoljstvom. A Vojna, koliko te koštalo ovo zadovoljstvo? Saznaće kad bude dobio račun, sama sam je kupila. A gde ste kupili? Ne sećam se, u starinarnici nekoj. Čestita. Ima lep rad. Majo! Evo je Maja. Znala sam da ću da kasniš. Dobar dan svima. Nije vam hladno tako u toj haljinici? Ne, najradije bih i nju skinula. Nego ne ide pred ljudima. Ma možete slobodno, niko neće primetiti razliku. Da vas upoznam, gospodin Alin P. Mirić, Maja Davidović. Drago mi. I meni je. Gospodin Alin P. je naš najveći donator, naravno, posle vas. Trebalo bi da dođete na maskembal u oficirski dom, ali ne morate da tražite kostim, dođite taman tako.
Pa hvala vam, preneću vaše pozdrave svom krojaču. A što se tiče maskembala, nažalost, neću moći da dođem, pošto imam neka neodložna posla, ali hvala vam na pozivu. A ne ljutite se, Maja je samo malo osetljiva na odeću. Znate, njeni kostimi su uvek najoriginalniji. Dobro, ja bih zaista trebao da krenem. Doktore, hoćete mi ispratiti? Da, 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 izvolite, izvolite svakako. Hvala, nadam se da ćemo se videti još koji put. Na samo. Ajmo mi na piće, a? Možda bih i ja mogla da budem originalna. Fotograf. A, ne, Andrija. Skadarlija, Skadarlija, ulica nama najmilija. Danas ambijent za emisiju Žikina Šarenica. I to zbog lepe priče i najave nove serije Radio Televizije Srbije koja nosi naziv Senke nad Balkanom. Jedan od inspektora nam se uselio ovde u Skadarliju, inspektora u seriji. Andrija, dobrodošao. Hvala, bolje vas naš. Sa Draganom Bjelogrlićem ti si glavni tu jeste, da, tumačenju tih inspektorskih. Jeste, da, igramo taj inspektorski taj tandem. Da. I uz Dragana, u stvari uz Andru Tanasijevića, Stanko Pletikosić, lik koga ja tumačim, rešavamo zadatke po Beogradu i vraćamo Beogradu neki neophodni mir koji je potreban za te godine. Dobro ste to izgleda uradili jer kralj je zaveo odmah posle vaših akcija diktaturu, ono 6. januarska. Pa jeste, kako ne. Ipak smo inspektori i moramo da održavamo red, mir i disciplinu u gradu. E, dobro. A malo mi pričaj o tvom utisku o toj ulozi. Jesi li uspio da vidiš nešto od onoga što je urađeno i pa jeste. Da li si zadovoljan kako si protumačio taj lik? U principu, generalno mi glumci kad gledamo sebe ne možemo da budemo objektivni, ja barem, ali lepo sam se osjećao dok sam radio, nekako sam se osjećao sigurno i mislim da je to negde potvrda da je naša publika konačno dobila jednu seriju kakvu zaslužuje. Odlično. Šta jedan tajkun u seriji kaže Kičiću? Tako je, ja igram onovremenskog tajkuna, vlasnika apoteka, koji se zove Alimpije Mirić. I prosto pratimo njegovu priču iz jednog specifičnog ugla. Jesi ti zadovoljan kako su ovi pisci jako sam zadovoljan. Nikad nisam imao priliku da sarađujem, kako bih rekao, u ovom smislu gde je u stvari Dragan sa piscima doneo toliko različitosti u svim karakterima u celoj seriji i veoma sam srećan što sam bio deo ovoga, jer su pisci stvarno pisali te likove za nas i eto, jedva čekam da publika ima prilike to da pogleda i da se raduje sa nama. To je to, to je večeras već u 20 sati. Imamo ovde jednog fantastičnog fotografa, Viktor Savić. Viktore, Žiko, Žiko. Dobar dan, dobro. Nemaš fotoaparat? Hoćeš da slikaš? Može poslužim mobilni telefon. Danas je to čudo. Ajde, Žiko, evo. Evo ovako, evo sa profesionalac kad fotka. Eto. Bravo, bravo. Priče ne malo o svojoj ulozi. Da, igram fotografa koji je na opiumu. Na ovom opiumu koji ovi ovde valjaju. Pa ništa, ja se upletem u priču tako što neki negativi su kod mene koji ne bi trebalo budu kod mene, da. Klasičan triler. Šta, ovi sve smišljaju, tako. Da, smislili pisci. Koliko je tebe zadovoljila ta uloga? Jesi li imao dosad prilike da nešto slično tumačiš? Nisam, hvala Bijeli što mi je dao da igram nešto totalno drugačije. Do sad ništa nisam igrao slično. To jeste za glumca najvažnije u karijeri, da igra što više različitih uloga. A ovde stvarno na ovom projektu nije bilo teško da se bilo koji karakter odigra, jer, ajde da ponovimo opet, pisci su stvarno odradili neviđen posao, Bijela i svi ostali. Hvala ti lepo, Dragane. Svi te nahvališe toliko da ja prosto počinjem da sumnjam da im nisi svima isplatio honorare. Zar to nije išlo preko tebe, Žile? Ja tako, da znate da honorari... Ove nagrade... Da, to su honorari. Ko je dobio, dobio je. To je danas tako... Boga mi dosta su nahvalili, tako da već sad imam tremu pred večerašnje emitovanje, ali zaista sa nestrpljenjem. Evo, posle toliko godina rada dugo nisam imao... da kažem, jednu prijatnu nervozu, da ne kažem tremu pred emitovanje
nečega što sam radio, zato što je ovo jedan bio zaista veliki rad, veliki trud, veliki rizik. Ovo je jedna serija koja se razlikuje od svega što sam ja do sad radio, a čini mi se da se razlikuje malo i od onoga što smo navikli da gledamo na našim kanalima. Trebalo je dosta, dosta i hrabrosti, i mudrosti i energije da se izgura jedan ovakav projekat. I još da podsjetimo da serija počinje večeras u 20 sati na RTS-u, ali i na televizijama na celom Balkanu. Jeste, i ponosan sam na tu činjenicu da eto, nešto što je proizvedeno ovde kod nas će možda imati prilike da se vidi i širom Evrope, a možda i još šire. Hvala najlepše na trudu i svim glumcima i piscima koji su danas došli ovde u Skadarliju da ispričam ovu priču, i ja već sa velikim nestrpljenjem očekujem večeras prvu epizodu, u stvari bit će dve. Da me zoveš posle epizode da kažeš da li ti se dopada. Hoću, ako otpevamo sada pesmu. Ostali smo dužni jednu pesmu iz serije, ali tako? Jeste, to je pesma koju ćete sada čuti. Nova pesma Magnifico je radio. Pozdrav Magnifico ako nas gleda u Sloveniji. I mnogo sreće. Ogi Radivojević sa svojim prijateljima je naš gost ovde, i da čujemo pesmu iz serije Senke nad Balkanom. Izvolite, Ogi. Kome da se vratim, nemam nikoga da me čeka, da mi ruku pruži bar. Kome da se javim, nema drugoga. Niti svira više onaj stari orkestar. Prošle su mnoge godine, jesen i zime, proleća. Samo me dušo nisi ti zaboravila. O divna, o divna noći bez sana, jedino ti nisi me napustila. O divna, o divna noći pijana, jedino ti, ti si mi se uvek na. Čemu tuga, žalost, kad ostaneš sam? Čemu radost, kad je isti svaki dan? Čemu uspomene, čemu sećanja? Nestale su naše ulice i kaldrma. Prošle su mnoge godine, jesen i zime, proleća. Samo me dušo nisi ti zaboravila. Sana, jedino ti nisi me napustila. O divna, o divna noći pijana, jedino ti, ti si mi se uvek na.
Bravo. Jano, kako ti se čini, hoće ovo biti hit? Ne da će biti hit. Nego, ćeš i ti pevati to, a? Hoćeš nam otpevati sledeći put. Mislim da je ovdje ovo odlično. Hoću obavezno. Hvala ti, Jano. Hvala ti, kako ti se dopala emisija o seriji Senke nad Balkanom. Sjajno, divno. Sjajno. Kako se dopada Skadarlija? Ja obožavam Skadarliju. E, odlično. Mi volimo ovdje da zaigramo, naročito kada nam dođe lepi gošći. Jedno kolce. Poštovani gledalci, kraj je današnje emisije. Svako dobro vam želimo i vidimo se na sajmu knjiga naredne subote. A sada za kraj Narodni ansambl Radio Televizije Srbije. I jedno pozdrav kolo. Doviđenja.